izbacuje Saničanin. Na kraju zaustavlja akciju Miloš Milanović, futboleri Partizana traže prekršaj. Izgleda je dobio nezgodan udarac u glavu, Aleksandar Popović, odmah su mu prišli i Kasalica i futboleri crno-belih. Izgleda je dobio nezgodan udarac kolenom, odmah se zove lekarska ekipa Partizana, izgleda je ostao bez svesti. Ovo su zaista ružne scene. Nije bilo namere, naravno, naleteo je mladi Stefan Mitrović. Centra Ćirkovića, gledam još jednom, naleteo je na golmana Partizana Stefan Mitrović. Obratite pažnju, ovo je bolji ugao, kako je odletela glava. Hitna pomoć dolazi po Popovića. Zaista velika šteta za mladog golmana koji se ove sezone izborio za status prvog golmana Partizana. I prošle sezone je dosta branio, ali tada je bio bonus. Vladimir Stojković je bio prvi golman po odlasku Stojkovića. Aleksandar Popović je prvi golman, ali ovo je zaista nešto što niko nije želeo da vidi i želimo mu samo da što pre sve bude u redu. Aplauzi za golmana Partizana i zaista želimo mu brzo oporavak. Nadamo se da će tako i biti. Potrajala je ova pauza, bit će duga.